dan, dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Pre nego što pređemo na današnju epizodu, želeo bih da vam iznesem par molbi, odnosno pre svega da vas zamolim, ukoliko koristite YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore, da kliknete na taj subscribe button i da se prijavite na kanal. Zašto? Zato što preko 80% vas koji koristi YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore nije prijavljeno za kanal, a ukoliko se prijavite imat ćete mogućnost ne samo da potpomognete naš dalji razvoj u smislu rasta broja pratilaca i širenja ove priče nadalje, nego i da dobijate najnovije informacije kada za sada audio snimci, a u budućnosti videi budu izlazili. Ukoliko koristite audio platforme za slušanje podcasta, želeo bih da vas pozovem da podcast ocenite, pre svega ukoliko koristite Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, Pocket Cast ili Podbean, i time također doprinesete daljem razvoju podcasta. Za sam kraj, ukoliko cenite ovaj rad, ukoliko želite da potpomognete dalje razvoj podcasta i možda eventualno širenje i na video format, da nas podržite mesečnim donacijama putem Patreona. Link za Patreon možete naći u opisu svake epizode i na YouTube-u i na audio platformama, i time možete podržati naš dalji rad i razvijenje. Sada sledi špica, a nakon špice idemo u novu epizodu podcasta Priče iz dijaspore i istražujemo priče naših ljudi sa svih krajeva sveta. Pozdrav! Danas se na podcastu Priče iz dijaspore bavimo apstraktnim slikarstvom i IT-em u kombinaciji sa istim. A pre nego što vam predstavimo i današnju gošću, njenu umetnost, ali i cirkularnu migraciju koje je subjekat, s obzirom da se više puta vraćala, odnosno odlazila iz Srbije, predstavit ću mu kratko njen dosadašnji životni put. Ona je diplomirala poslovne studije u Londonu, a već tokom srednje škole, kao i tokom studija, boravi duže vremenske periode u SAD-u, tačnije srednju školu je završila u SAD-u. Poslovnu karijeru započinje u Beogradu u NCR korporaciji, umeđu vremenu je promijenila nekoliko firmi, radeći kao IT salesperson, o čemu će nam više reći u minutima koji slede. Pored svog redovnog posla, kao što sam napomenuo, je i slikarka i bavi se apstraktnim slikarstvom. Šta je to apstraktno slikarstvo i čime se ona to tačno bavi u slobodno vreme, pored svog redovnog posla, reći će nam sama, a sada je pravo vreme da vam imenom i prezimenom predstavimo i današnju gošću, Ana Bogdanović, uživo iz Beograda. Ana, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Bolje vas našla. Hvala na gostovanju. Ana, pre nego što zavirimo u svet IT-a i apstraktnog slikarstva, odnosno ovu kombinaciju koja se ne viđa često, verujem, ni u drugim, da kažemo, emisijama, a pogotovo ne na podcastu, hajde da počnemo da pričamo o tvom životnom putu od početka, hajde na njega krenemo tako što ćemo zaviriti to kako si odrasla u Srbiji 90. godina prošlog veka. Još jednom hvala na poziv u ovu interesantnu emisiju, zadovoljstvo mi je da budem ovde. U Srbiji 90. godina, ja sam rođena 93. tako da sam bila dosta malo u tom periodu, dok je bilo ovde burmo tokom bombardovanja, mi smo bili u Herceg Novom, tako da sam negde pošteđena bila cijelog tog alarmantnog perioda u odrastanju. Tamo sam odrasla do prvog osnovne i onda smo se vratili u Srbiju kada se negde sve stišalo, tako da pamtim svakako jako lepo detinjstvo ovde. Upravo tako. Kada krećeš se baviš slikanjem, šta te je uopšte inspirisalo da počneš da slikaš ili možda da se ispravim crtaš, pošto verujem da je sve počelo od onih detinjih igrarija i crtanja? Pa ljubav prema umetnosti se javila jako rano, zahvaljujući mojoj majici koja nas je od malena podučavala umetnosti i prenosila ljubav ka istoj. Ona je negde usadila u nas, imali smo kod kuće, ona je nasledila od kolekcionara umetnosti velikih Draginje i Volje Terzić, nasledila je nekoliko umetničkih dela i to su bile prve slike koje sam ja preslikavala još kao devojčica. Potom sam negde sama se bavila tokom celog odrastanja, sama sam vazda nešto radila s rukama, da bi potom u New Yorku se susrela prvi put sa apstraktnim slikarstvom, dok sam tamo bila posle kao tinejdžer, i potom sam se vratila u Srbiju i u ateljeu Miodraga Elezovića sam usavršila slikarstvo, gde rado i dan danas odlazim. Šta je to zapravo apstraktno slikarstvo? Da li možeš da nam objasniš, koristit će neke neapstraktne pojmove, da se tako laički izrazim?
Naravno, apstraktno slikarstvo pre svega je vaš subjektivni dojam o slici. Dakle, ja kao apstraktni slikar se trudim da prenesem moje emocije na platno i onda su te emocije koje u stvari stvaraju u vašoj podsvesti određenu sliku i vaše lično značenje o njoj. Dakle, apstraktna umetnost ostavlja veliki prostor za lični dojam i mislim da je upravo u tome njena lepota. Koliko je apstraktno slikarstvo zastupljeno kod nas? Da li je, da kažemo, ono glavni slikarski pravac ili pak postoje neki drugi slikarski pravci? Ovo malo zvuči možda rogobatno sa moje strane, ali sam jedna toliko laik osoba kada je u pitanju slikarstvo da je to za mene jedna crna rupa u opštoj kulturi sa moje strane. Pa zapravo mogu reći da nema kod nas tako puno apstraktnih slikara, makar ne oni koji javno izlažu svoj rad. Ja sam se prosto iznenadila kad sam se vratila iz Amerike i nastupila na našem srpskom, kad sam se srpskoj publici predstavila sa svojim apstraktnim slikama, koliko je to bilo negde ovde novo, da tako kažem. I dan danas kad pravim izložbe, zaista stalno dopirem do nekog novog dela publike koja me postavlja sad slična pitanja kao tvoja. Zato mi je drago da mogu negde da približim danas kroz ovaj radio šta je tu uopšte apstrakcija. Dakle, ne bih rekla da je toliko zastupljeno kod nas, iako odavde sa ovih prostora dolaze neki veliki apstraktni slikari, Milan Konjović, na primer, i mnogi drugi, koji su ne samo u Srbiji, nego na svetskom nivou postavili temelje apstrakcije, apstraktnog slikarstva. Ovo, za njega sam čuo, ali da si me pitala pre snimanja šta slika, verovatno ne bih znao da ti odgovorim. U smislu inspiracije, hajde sada da se malo pozabavimo tom umetničkom stranom tvoje karijere, s obzirom da je ona podeljena između, da kažemo, profesionalnih obaveza koje nisu toliko umetnički nastrojene, ili makar se ja varam, i onih kreativnih stvari koje do kojih dolaziš radom u ateljeu i od studiju. Kako dolazi do stvaranja slika? Šta najčešće slikaš? Da li možda koristiš neke modele ili je sve, da kažemo, inspiracija koja nastaje u tvojoj mašti? Jako zanimljivo pitanje. Da, iako si samo spomenuo, ja ću vam malo dalje tome reći. Ja radim u IT sektoru full time job i posle toga, kad mi se završi radni dan, ulazim u atelje gde slikam do ranih jutarnjih časova, tako otprilike izgleda moj svaki dan. To je ta povezanost neke stroge profesije, disciplinovane sa nečim što veoma strastveno volim i radim, a to je slikanje. Šta me inspiriše, ja bih rekla da su to putovanja. Zahvaljujući svom osnovnom poslu u IT sektoru, mogu sebi da priuštim česta putovanja i uglavnom biram jako interesantne, daleke, neistražene destinacije. Izvojila bih Bali. Bali me potpuno uzeo pod svoje, da tako kažem. Tu sam osjetila energiju ostrva bogova i još uvek radim pod inspiracijom odlaska na Bali. Također tu je i New York, gde vrlo često putujem, tako da rekla bih da su putovanja ta u kojima ja prikupljam energiju samog mesta, ljudi, čari istraživanja, avanture i to prenosim posle kroz svoje emocije na platno. Više, dosta interesantno, ako bih smela se nadovežem na ovu temu, sam imam potpuno drugačiji full-time job i nekako ili posle njega ili pre njega, u zavisnosti od plana, kako planiram svoje obaveze na nivou, sam posvećen ovom podcastu i nekako imam osjećaj da se jedno i drugo prožimaju, odnosno da ta kreativna strana nekako inspiriše za kreativnost na poslu koji je manje kreativan i nekako ta organizovanost na nivou poslu ti doprinosi samom umetnošću, ako uopšte podcast mogu nazovem umetnošću, a do neke mere i jeste, s obzirom da zahteva jednu dozu kreativnosti, pre svega ne samo u smislu izbora gostija, nego i tema o kojima razgovaramo, kao što je recimo danas jedno apstraktno slikarstvo, o čemu ne samo da nismo imali prilike da pričamo sada u podcastu, nego verujem da svi podcasti koji izlaze u Srbiji, ispravit će me kolege iz podcasta RS zajednice, nisu imali prilike da ugoste nekog, da kažemo, mladog talenta koji se bavi slikarstvom kao što si ti. Ana, hajde sada malo da zavirimo u onaj drugi deo tvog profesionalnog života, da ga tako nazovemo. Pre nego što si krenuo se baviš, da kažemo, IT salesom, odnosno generalno ITM u Srbiji, ti si studirala u Londonu. Kako dolazi od tvog odlaska za London i poslovne studije?
Završila sam pre svega srednju školu u Americi i to je bio moj prvi susret sa engleskim jezikom i uopšte učenjem, usavršavanjem i obrazovanjem u stranoj zemlji. Završila sam je u Corvallis High School u Americi i potom kad sam se vratila, došli smo do zaključka zajedno moje porodice i ja da bih voljela da nastavim BA studies negde gde se priča engleski i pošto je London bio bliži od Amerike, samim tim smo došli do ideje za Cardiff Metropolitan University. Tamo sam završila BA studies, Business Administration i trećoj godini BA studies oni su otvorili LSE, London School of Commerce u Beogradu i tu sam prešla treću godinu nazad u Beogradu da završavam. Tako da tu se negde desio prelaz moj između pre svega srednje škole u Americi, potom studiranje u Londonu i onda povratku u Beograd da završim studije vanredno na njihovom LSE fakultetu. Kako izgleda studirati u Londonu? Odlaziš kao vrlo mlada sa 19 godina. Da li si imala iskušenja, što se kaže, te pojedu svetla velikog grada ili si pak se oprala tom iskušenju? Koliko te je možda London inspirisao i to nekom umetničkom smislu, a ne samo u poslovnom pogledu i razvijenju biznis karijere? Veoma interesantno pitanje. Ja ne samo da sam bila u Londonu na studijama, nego bih onda svako leto provodila u Njujorku. U Njujorku moj brat draži od poznatih restorana u Sohu, zove se Piccola Cucina, i tamo sam provodila leta gde sam radila, kada čim bi završila studije. Tako da sam imala uporedu odrastanju London i Njujork, dve svetske prestonice. Mislim da su me inspirisali na svaki mogući način, pre svega da se odlučim za abstrakciju, da uđem tu u taj abstraktni ekspresionizam, potom pronalazim art radionice i u Londonu i u Njujorku, koje su više onako besplatne, gde se skupljaju umetnici i zajedno jedni drugima pomažu da se obrazuju, da rade na određenim stvarima u artu, umetnosti i tako da definitivno mislim da je mene šejpovala danas kao osobu ta dva grada i odrastanje u njima. Eto, možda bi to, na to njujorsko iskustvo gledam kao zaista nešto posebno. Oni su usadili u mene dar da ne razdvajam umetnost od samog života. Upravo tako. New York je grad da se, da kažemo, i taj poslovni umetnički svet nekako spaja, makar je to moja percepcija, na osnovu onog limitiranog znanja što imam van boravka u SAD-u, na koje do sada nisam imao prilike da kročim na tlo američkih, Sjedinjenih američkih država. Nadam se da će to promeniti i da ću uspeti da tu potvrdim tu sliku ili možda da je opovrgnem. Ana, u smislu nekog tvog razvijanja, nakon dve godine u Londonu vraćaš se za Beograd. Zašto dolaziš nazad za Beograd, zašto se vraćaš za Srbiju? Da li te je London na neki način razočarao ili si pak odlučila da se prosto posvetiš nekoj internacionalnoj karijeri, uključujući tvoje slikanje, i za to ti nije bilo potrebno boraviš u Londonu, nego Beograd kao jedan i umetnički centar, a možemo reći sve više poslovni centar u Južnoj Evropi, ti je možda otvarao veće prilike da se dokažeš i pokažeš nego što bi to uradio u Londonu, u kome ima izobilje prilika za mlade ljude i mlade umetnike, odnosno umetnice kao što si ti. Razlog mog povratka, otišla sam jako rano, sa 17 godina, odnosno već sa 15 sam ja provodila cijelo leto u Londonu na Summer Schools of English. Kada ti jako rano počneš da odlaziš od kuće na u neodređeno, znači to je bio taj jedan mali gradić u Americi, putovala sam do tamo 28 sati avionom bez telefona i nadala se da će me dočekati otac te host porodice, što je obično i neko iskustvo koje prolaze svi koji se odluče na te exchange experiences. Kad jako rano mlad odeš, negde na drugoj godini fakulteta sve u meni je žudelo da se vratim u Srbiju, bude malo i sa svojom porodicom i sa prijateljima. Na sreću meni se ukazala prilika da ne moram napuštati fakultet, već da mogu nastaviti isti fakultet u svojoj zemlji. Tako da moj osnovni razlog povratka je bila moja porodica i veliko nedostajanje. A nakon toga, kad sam završila fakultet, tu sam bila na velikoj prekretnici. Imala sam šansu da se vratim u Njujork, da tamo radim, da se zaposlim u struci, da budem u jednoj svetskoj prestanici gde mogu i da radim svoj posao i pored toga da se bavim umetnošću. Međutim, moja odluka je bila da ostanem u Srbiji. Tako da ne želim dan danas
I mislim da za ono ko sam ja i za moju svrhu u ovom životu kao Ana Bogdanović, ovo je upravo mesto gde trebam da budem. To je dosta interesantno, jedan razloga i što sam te pozvao gostuješ, nije samo stvari, ne radi se samo stvarima o kojima se baviš, nego i tome da si pravi primjer te cirkularne migracije, odnosno si više puta odlazila na duži ili kraći period i više puta si se vraćala, iz razloga koji si već objasnila, zavirit ćemo malo detaljnije i kasnije, ali pre toga hajde se posvetimo tom profesionalnom životu. Ti se baviš nečim što možda ja kao laik za IT nazivam IT sales, a ti ćeš objasniti šta to znači u praksi. I ti si neko ko radi remote, moramo da napomenemo. Dakle, za tebe korona od marta ove godine donela nešto, ništa novo, nego je samo pokazalo da i stvari koje ti radiš, odnosno stvari koje drugi ljudi rade, potpuno lagodno mogu da se rade iz, što se kaže, iz komforta sopstvenog doma i nema potrebe da se ide u kancelariju, a ti ćeš nam malo objasniti kako si ušla u ovu sferu poslovanja i naravno kako jedan tvoj radni dan izgleda, odnosno kako i dan danas izgleda s obzirom da korona ništa novo u njemu nije donao. Ok. Jako volim da pričam o IT salesu. To je prosto moja velika ljubav. Ne mogu da kažem da se bavim profesijom koju ne volim, pa da zbog toga idem u slikarstvo. Ja obožavam i IT sales i slikanje, naravno. Krenula sve sa NCR-om. Tu sam jako mlada dobila posao na 10. nivou 12. To je nama poznato koji radimo po korporacijama, uglavnom recimo management level, zahvaljujući mom fakultetu u Londonu. I u NCR-u sam radila skoro 3 godine, naučila veliki deo posla, napravila jedan dobar core i base za sve dalje. Potom sam radila u jednom HR software kompaniji koja se zove Reflective. Oni su otvorili kod nas veoma jednu atraktivnu kancelariju, novo Iskri u Zemunu, i zaposlili su mali broj talentovanih mladih ljudi da upravo rade sales iz Srbije, pre svega zato što im je bilo isplativije. Mi smo, nadam se da je u redu da pričamo o platama, ali samo radi nekog poređenja okvirnog, mi smo radili otprilike, ne znam, za 1000 evra su bile te plate, dok u San Francisco ta ista pozicija naših kolega je bila plaćena između 7 i 10 hiljada dolara. I onda zbog toga su oni otvarali kancelariju u Beogradu, između ostalog jedna od mnogih kompanija koja je bazirana na istom načinu rada. Imali smo sjajne uslove, sjajne poslovne uslove, međutim ja sam tu radeći još tamo u Novoj Iskri shvatila da ja lično više težim nekom individualnom radu, remote radu, i zahvaljujući tome što je IT sales takav sektor, uvek se tu vrlo lako možeš dogovoriti sa menadžerima da radiš određeni broj sati od kuće, a određeni u kancelariji. Tako da tu sam negde napravila svoj lični pravac da je remote work nešto u kome ja želim da idem. Nakon toga sam menjala još nekoliko stranih kompanija gde i dan danas radim na sličnoj poziciji, samo sam se predusmerila da su to skroz remote poslovi. Tako da korona nije ništa promenila, ja sam već godinu dana kod radim od kuće i to je tako mi savršeno odgovara. Mislim da to doduše nije za svakoga. Upravo tako, složio bih se apsolutno. Znam veliki broj starijih kolega na poslu koji su, ja mislim, dobili burnout u trenutku kad su počeli da rade od kuće, što je potpuno opravdano, jer ukoliko 20 i nešto godina ustaješ u isto vreme svaki dan, imaš tvoju rutinu, baviš se određenim stvarima na poslu, radiš lupom od 8 do 4, od 9 do 5 ili možda kasnije, i nakon toga odlaziš kući, ako si sve vreme kući, pa verovatno bi čovek na neki način i pošandrcao onako toliko broja godina provedenih u kancelariji. Ali kada si mlad, kada stalno menjaš kao što si ti menjala, verujem da je onda logično sa te nekog perioda kada si radila možda jedan ili dva dana kod kuće, prelazak na potpuni remote bilo nešto što je bilo potpuno normalno. Absolutno. Kako izgleda jedan tvoj radni dan? Kojim se aktivnostima baviš? Kako izgleda ta prodaja, da tako kažemo, na dnevnom nivou? Koliko radiš u stvari sa strankama koje su izvan Srbije? I možda jedno challenging potpitanjce, da ga tako nazovemo, koliko vidiš u praksi se taj outsourcing, pogotovo u IT sektoru, nastavlja u Srbiji? Moj radni dan, jedan radni dan Ane Bogdanović, veoma interesantno izgleda. Ustajem rano, prvo meditiram i radim jogu, doručkujem i onda krećem od prilike oko 8 ujutru da radim. Moje radno vreme u sadašnjoj firmi je 9 sati.
Klijenti su mi svuda po svetu, sve na engleskom, od uvek radim ili za evropsko ili za američko tržište, ali pošto radim u stranim kompanijama, podrazumeva se da je sve na engleskom. Čak sad radim i drugi jezik, francuski ubacujem. Klijenti su mi svuda po svetu, imam zakazane sastanke tokom celog dana. Kontaktiram klijente i ja sam tu za sve što njima treba. Moja trenutna uloga se zove Customer Success Manager, to znači da se trudim da su klijenti zadovoljni sa nama i da održavam long-term relationship with them. Nadam se da u redu što ubacujem engleski i srpski i tako, tako prosto pričam. Potom, čim završim radni dan, odmah ili krećem u atelje ili ručam pa krenem u atelje gde sam narednih 4, 5, 6 sati, ne zna se. Sada trenutno spremam novu izložbu koja će biti 18. novembra u Božidarcu i zbog toga cijele vikende provodim u ateljeu, svaki slobodan trenutak sam ovde u ateljeu Miodraga Elizovića gdje i dalje odlazim i tu prosto se stvara jedna posebna energija koju rado prenosim potom na platno. Sa obzirom da volim jedno i drugo čime se bavim, ne mogu da kažem da sam umorna ili da mi je teško, duše stigne me malo za vikend, jak tempo, ali uživam u svemu tome. Interesantno je si napomenula jogu, koliko te što se kaže ta joga sets up for success svaki dan. Sam sam fan joge i meditacije i živo mi interesuje čujem tvoje mišljenje o tome. A pre toga moramo da napomenemo da se javljaš iz istog ateljeja koji si navela malo pre. Bilo je teško naći slobodno vreme u tvom kalendaru, ali eto, spojili smo i odvojili te par minuta od slikanja da podeliš tvoj životni put sa slušalcima podcasta. Hvala zaista na upornosti, znam da je bilo teško naći slobodan termin. Što se tiče joge i meditacije, um, telo, duh, jedna celina. S obzirom da sam posjetila Bali i Šri Lanku, tamo sam negde od velikih učitelja i gurua sticala znanje i o meditaciji i o jogi. Jako volim u Beogradu da idem na Xtim Island kod Dejane, ona drži fantastičnu jogu na reci i tamo provodim rana jutra vikendom. A što se tiče samostalnih asane i praksi, smatram da su veoma povezani ponovo telo duh, tu je i ono što jedemo, kako mislimo, ali pre svega pokretanje dana i energije kroz asane. Mislim da za zdravlje čoveka da je zaista, zaista neophodno, pogotovo ako je tempo dosta brz i jak kao što je možda. Upravo tako, slažem se u potpunosti. I sam sam krenuo nedavno se bavim meditacijom, moram da priznam da je poprilično challenging, što se kaže, pogotovo ujutru kada trebaš sam sa sobom da sedneš, što je verujem najteži trenutak. Svi mi smo u nekim mislima, mislimo na druge ljude, ali kada zaista sednemo ujutru sami sa sobom, da skockamo taj dan u glavi kako će izgledati do kraja, verujem da je to najveći challenge koji čovjek može u životu da se suoči sam sa sobom, da sedne i u svojim mislima zaista se fokusira na to kako će izgledati dan napred. Slažem se. Ana, hajde sada da zavirimo kako izgleda raditi remote. Napomenula si kojim se aktivnostima baviš, međutim, hajde da se pozabavimo tom drugom stranom remote medalje. Hajde da se pozabavimo tim, da kažemo, challenge-ima. Kako se suočavaš sa time da, često što se kaže, zna poziv da ti propadne, ispadne? Kako se suočavaš sa time da često radiš skladno drugim vremenskim zonama? Koliko klijenti možda imaju razumevanja za to ili pak nemaju razumevanja za drugačije vremensku zonu u kojoj radiš? Ja se prilagođavam mojim klijentima tako da ja radim sve vremenske zone, zato ne mogu ni da kažem da je moje radno vreme od 9 do 5. Ja vrlo često uveče kad dođem sa svega zovem Australiju, tako kasno uveče kod nas oko ponoći je kod njih rano ujutru. Prosto sam se pomirila sa tim kad sam ušla u ceo ovaj IT sektor sales, od uvek radim tako u svim vremenskim zonama, pa sam negde ja i sama navikla. Ono par stvari koje mislim da su izrazito važne za remote work jeste samo odgovornost, samomotivisanost, znači ta lična interna motivacija, bez nje se ne može ništa. Imam gomile kolega sad koji su u koroni prešli na remote work i prosto ne mogu da sami sebe organizuju, nateraju, ne popiju jutarnju kafu 2 sata, već zapravo počnu da rade na vreme i zbog toga njihov posao trpi kao i njihovi rezultati.
Sales je veoma specifičan, mislim da je možda i neki najteži sektor koji neko može da radi, zato što stalno juriš KPI-ove, kako nedeljne, tako mesečne, tako godišnje, i prosto meni je to jedan od stvari koje me negde i gura napred, zato što znam šta te nedelje moram da ostvarim, koliko poziva, koliko mailova, koliko prodaje, i negde te to održava. Mislim da je ključno ljubav prema onome što radiš, da znaš da je to prosto prava stvar za tebe lično, i onda to sve nekako ide lakše. U potpunosti se slažem. U smislu inspiracije, kako sebe inspirišeš pored toga što vodiš, što radiš? Kako se, da kažemo, setupuješ tvoje KPIs, odnosno key performance indicators, ili kako možda u salesu se često kaže key selling points, odnosno ne znam više kako se kaže, za skraćenica toga. Kako setupuješ sve te indikatore, koliko je teško njih ispuniti, koliko su oni challenging, ili pak za tebe manje challenging? Bili su mi jako challenging ranije, moram priznati. U prethodne tri kompanije sam radila baš taj pure sales, i uvek sam bila jedan od najboljih performera, ako ne i najbolji. Nije to nikako hvaljenje, nego prosto metrike su vrlo jasne u salesu, gde pokazuje koliko ko donosi novca kompaniji. Uvek sam se tu izdvajala. Šta je bilo presudno u svemu tome? Ta moja samo opet interna motivisanost, jer ja jako volim taj trail prodaje. To je nešto što me ne vozi. Ja kad ostvarim veliku prodaju, radila sam na ogromnim ugovorima, ja lično sam dobijala neku samu vrednost i samo zadovoljstvo koje mene onda guralo napred dalje. Pored toga, zaista sales jeste najteži deo posla, najteži, da kažem, segment koji možeš da radiš, ali tu su i bonusi. Dakle, imala sam i lični učinak od svake od tih prodaja, tako da i to može biti jako dobar motivator. Pogotovo ako ja to onda uložim u slikanje, što je vrlo često slučaj. Evo, možemo nastaviti u tom pravcu, kad si pomenula bonuse, da malo inspirišeš mlade ljudi koji slušaju i možda razmišljaju da uđu u sales karijeru ili su već u sales karijerama. To je nešto što je meni lično nepoznanica. Mislim da se ne prodajem dovoljno dobro, da mi to, što kaže, lako je neki dobar trening. Počeo sam nedavno, evo, čisto kaže jedna digresija, da slušam i podcast čuvenog Jordana Belforda, koji je živ, zdrav i nije u zatvoru, kao što mnogi misle, nakon Wolf from Wall Street filma. Inače snima svoj podcast takođe, u kojima malo lako šeruje svoje sales tips and tricks, pa evo, u tom smislu možda da podeliš sa mladim ljudima koji slušaju neke tvoje sales tips and tricks, ovako da te stavimo on the spot. Ok, one of the I'm selling gold right now. Da, jedan od glavnih stvari kod salesa koji mi je do sad doneo jako dobre prodaje, da kažem, koji mislim da je bio presudan, jeste, verovali ili ne, ljubaznost. Ljudi jako vole to show empathy, i prosto ja sve imam konekciju sa američkom kulturom, imam generalno perfektan engleski, što negde njima na početku odmah uliva sigurnost, ali pored toga imala sam jako nezgodne klijente i negde uvek do kraja, ma to su bili pregovori po nekoliko sati, ja bih pokazivala empathy, bila vrlo, vrlo, vrlo ljubazna, što negde na kraju uvek pobedi. Pored toga, jako je važno to listen to the client, listen to the customer, zato što u tome što on priča, on zapravo kaže ono što njemu treba, i onda ono što njemu treba, ti pretvoriš ono što vi možete njemu da date. Tako da tu se odigrava ta veoma interesantna igra prodaje, i eto, rekla bih da ima jako zanimljivih treninga na YouTube-u, možete naći svašta nešto. Nikako nisam podržavao od cold callinga, voljela bih da se to potpuno ukine. Eto, to je isto još jedan od mojih zaključaka. Drago mi je što je pomenula cold calling, odnosno pozive koje dolaze, što se kaže, od nikad, nigde, i onda su često tu, da kažemo, žrtve ljudi koji zovu raznorazni agenti iz Indije, Pakistana i ostalih zemalja. To je nešto čime sam se, nažalost, morao baviti kao konsultant dok sam radio u Briselu, i moram reći da mi to apsolutno nedostaje, jer zaista, što se kaže, nema poente. Takođe, jedan možda drugi savjet, evo, koji mi sada dolazi u vezi sa, možda ne sales and marketing tips and tricks, nego generalno
sa samim poslovanjem jeste što, da kažemo, klijenti znaju šta im treba i ti ne treba da prodaš njima ono što ti misliš da im treba, nego trebaš da im prodaš ono što njima treba. Danas sam imao iskustvo u Briselu da sam u suštini učen drugačije i znam koliko se ti, ne samo hladni poziv, nego generalno ovaj sastanci sa potencijalnim klijentima završavali, jer prosto oni imaju u glavi viziju projekta, imaju u glavi kako to treba da se završi. Ukoliko im ti nudiš ono što im ne treba, nekako im ideš na nerve. Nemaš tu vrstu empatije koju si pomenula, jer svako želi da na kraju dobije mnogo veći i bolji rezultat i da za njega plati manje, nego da dobije mnogo veći paket, plati više i na kraju ne dobije rezultate koje bi želao da vidi. Tako je, sjajno si ovo reformu konstruisao. Upravo tako, ali moram reći, definitivno da je ta vrsta sales nije za mene, potpuno sam zadovoljan što imam, da kažem, neku back office role sada, ne znači se ne eksponiram internom firmi, s obzirom da imam daleko veći audience interno, jer radim za korporaciju koja ima 40.000 zaposlenih samo u Evropi, a kada spojim i Ameriku i Kanadu, onda je taj broj skoro 100.000, ali nekako mi više prija da direktno ne prodajem stvari, odnosno prodajem normalno indirektno, jer se radi o projektima i idejama koje treba se osvoje interno, ali nekako mi to stvara jednu dozu pritiska koja je drugačija, odnosno ovu dozu pritiska kada, ne znam, moraš da ispuniš određene KPIs. Prosto sam neka osoba koja, da kažem, nije dobro da se direktno proda, za razliku od tebe, verujem, i tvojih kolega koji se bave time, naravno nisu svi uspešni u poslu kome se bave i ne bi bilo dobro da su svi uspešni, jer bi onda bilo teško podeliti tortu na kraju dana, što se kaže, ali ta uspešnost u salesu je drugačija i zato prosto s jedne strane moraš da budeš talentovan i moraš da reflektiraš sve te pozive koje obaviš u toku dana, što verujem u tom slučaju upravo meditacija i joga na to rano jutro pomažu, jer ti pomognu da upravo ono što si odradila dan pre toga reflektiraš i onda uspešno započneš naredni dan. Tako je. Evo ja sad mogu da baš da se nadovežem na ovo što si rekao. Za poslednju firmu sad ovu za koju radim, 1.500 ljudi se prijavilo za poziciju. Od 1.500 ljudi izabrana sam ja da predstavljam njihov customer success manager za Evropu. I kad sam ih pitala, pošto je selection proces trajao mesec i po dana, pitala sam ih šta je presudilo da izaberu mene. I onda je direktor firme, CEO, rekao da nije sretao to mlađu osobu sa takvim talentom za prodaju. Talenat je jako važan. I mislim da za prodaju. I mislim da mladi ljudi koji uđu u to i osete da možda im prirodno ne ide lako, bolje da traže neki drugi, možda marketing ili nešto gde ipak mogu talenat da nadomeste veštinom i znanjem i treninzima. U prodaju je dosta veliki da uzima talenat. Upravo tako. I drago mi što je napomenula da ako neko nema talenta za prodaju, onda trebalo bi da ide u marketing. Ja sam neko koji je kao laik, kada sam došao radim za korporaciju, ja to upoznavao nove kolege i onda sam upoznao kolege koji rade u sales i marketingu. I za mene je bilo očigledno da oni treba da prodaju stvari, jel te? Međutim, onda sam polako shvatio da zaista tačno se zna ko zove i prodaje, a ko ne zove i bavi se drugim stvarima. Upoznao sam jednu koleginicu i dalje u firmi. Ja mislim da osobu u životu nisam upoznao koja pravi bolje slajdove na PowerPointu, na Preziju, na koje god doćeš aplikacijama, napravit će savršenstvo, ali prosto je osoba koja je potpuno introvertna, vrlo slabo razgovara s ljudima generalno, ali kada ti napravi slide deck, tu ne možeš da nađeš manu, apsolutno. Tako je, vrlo brzo se segmentišu ljudi u kom sektoru bi trebali da rade. Ana, nećemo te uzimati previše vremena, znam da slike čekaju. Hajde sada polako da se pozabavimo onim ključnim pitanjima kojima se podcast bavi, verujem da ljudi interesuje. Napomenula si malo, ali hajde da se vratimo taj moment tvoje, da kažemo, imigracije ili reimigracije i cirkularne imigracije, kako god da je nazovemo. Zašto si prvobitno, kada si prvi put otišla na duže staze iz Srbije, zaista da je otišla iz Srbije i šta bi rekla da je bio tada tvoj ključni motiv za odlazak? Moj ključni motiv je bilo usavršavanje engleskog i bolja edukacija, odnosno edukacija na engleskom jeziku, prvo kroz srednju školu, pa onda na prestižnom državnom britanskom univerzitetu koju sam i dobila.
To su bili glavni motivi i zaista mogu da kažem da mi je fakultet u Londonu otvorio posle sva vrata za karijeru kojom se bavim. U smislu budućnosti, znamo da si u Srbiji sada, da li sebi dalje vidiš u Srbiji u budućnosti ili ćete pak odvesti život na sunčaniju stranu planete i taj Bali koji si nam više puta pomenula? Jako zanimljivo pitanje, smijem se. Vidim sebe u Srbiji. Ponovo, ovde mi je porodica, prijatelji, ljubav, tako da sam ovde. Ali definitivno takođe mislim da negde moj duh mora da istraži još i spiritualno i na svaki drugi mogući način, tako da planiram česta putovanja čim se ovo stabilizuje stanje sa koronom. Tako da definitivno ću biti u Srbiji, ali želim non stop stalno da putujem, inspirišem se i onda vraćam ovde u svoj dom. Ugostit ćemo te kada budeš bilo na Baliju da malo pričamo više o toj meditaciji kada se ova korona završi, pa onda budemo pravili volume 2.0. Dogovoreno. Nadam se februar. Već imaš datum, super. Čeka datum, preman. Ana, za sam kraj, znaš da community podcasta Priča iz dijaspore je sastavio 10 kratkih pitanja za goste. Svaki gost, odnosno gošć, ima pravo da izvuka jedan broj od 1 do 10 i onda ćemo random izvući jedno od ovih pitanja, pa pre nego što ti jedno postavimo, imaš pravo da izvučiš jedan broj od 1 do 10. 7. 7. Najčešće postavljeno pitanje, šta za tebe predstavlja novac? Evo, pravo sales pitanje. Novac za mene predstavlja mogućnosti. Short and sweet, apsolutno se slažem. Za sam kraj, Ana, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore. Hvala ti puno što si sa mojim slušalcima podelila sve tvoje uspone, padove i ponovna dizanja i uopšte priču o reimigraciji u Srbiji, zašto si se vratila i kako si spojila hobi i tvoj dnevni posao i koliko u suštini jedno drugo inspirišu i zašto je važno imati hobi koji je pasija i može da prerastu, da kažemo, neku lukrativnu dodatnu aktivnost, ali nije tu zbog toga, nego je tu zbog inspiracije za život, a ne samo za profesionalnu karijeru. Hvala puno, Gavrilo. Bilo mi je pravo zadovoljstvo. Pozdrav ljudi, pozdrav od Ane i Gavrila.